boj ko je privođen, osuđivan, jel neko leže mrtav? Izvadi sve iz čepova da proverim podatke, jevo ježa u leđa kome nađem paket trave. Ako bude veće sranje, imam leđa pojačanje, da vam prebroj rebra i jebe mile mame, tada izleću iz... Čepijem mene, smatraš šarpom bolje. Podmažem malo da bi sve išlo glatko. Šta to nije jasno, kao da si smar zapao. Ti plaćaš, ja žmurim da bi nesmetano štako. Nemoj da me gledaš tako, mrko ili pucam. Imam barem 300 dokada je nesrećan slučaj. A svi tužioci, sudije su sa mnom u ekipi. Pa za vas me komplet zabole, jer...